Evo, nalazimo se u sali Partizan, našoj staroj popularnoj sali Partizan, gde treniraju deca od 2003. čak do 2010. godišta. Ovaj prvi trening od 7 sati uveče treniraju deca početnici, baš totalni početnici, gde nekoliko njih samo imaju možda 2-3 meseca treniranja, sve su ostali sa po 2, 3, 5, 10 treninga. To je u stvari jedna pripremna grupa za košarkaški klub Palanka 2012 koji vodi trener Stanošević. Ovde deca nauče najosnovnije stvari, znači ono što se tiče tehnike, najvažnije za početak, čim neko od njih malo napreduje, starije, prelazi u dve, tri grupe koje vodi trener Stanošević. Tu su i dečaci i devojčice, vidite ih, oni se ovde u stvari igraju košarke, ovo nije neki ozbiljan trening gde deca uče onako najozbiljnije, nego sve kroz igru pokušavam da ih naučim, da oni ne razumeju, ne shvate da će nešto da nauče, nego da se igraju i nauče košarku. Postoji još jedna grupa koja trenira od 20 časova, znači s ponedeljkom, sredom i petkom, koja je malo naprednija, odnosno trenira malo duže, tu su deca koji imaju godinu i dve godine treniranja, ali je to grupa od 2003. četvrto i poneko peto godište. To je to, pogledajte ih, vidite ih, slatki su, vole košarku, što je najvažnije, i ono što je naš cilj je da ih kao prvo odaljimo od ulice, a drugo i od kompjutera, što roditelji traže od nas. I mislim da su deca zadovoljne, ja sam zadovoljan kao trener ovom decom.